smo došli u ovom broju. Dobrodošli na promociju Cat Claw integrala u izdanju Fibre i Ex Imperis, još jednog stripa Baneta Kereca u izdanju Veselog četvrtka pod etiketom Međuvreme. Sa nama su danas autor Bane Kerec i izdavač iz Fibre iz Zagreba Marko Šujić. Vasa Panković se izvinjava, nije mogao da dođe danas, budući da je ukačio neki grip, tako da mislimo na njega, ali morat ćemo bez njega da se snađemo. Sad, ja imam tu nezahvalnu ulogu da budem moderator, moje ime je Dušan Mladenović i počeo bih naravno od Baneta i počeo bih naravno od Cat Claw, koje je verovatno najbitnije stripovsko izdanje koje je objavljeno na Balkanu ove godine. Bane je naravno skroman, pa će da negoduje o ovoj mojoj tituli koju sam nadenuo, ali činjenica da se o tome radi. I iskoristio bih priliku, pošto je Bane tu, a pošto je sa nama večeras, iako još nije veče palo, i gospodin Sibin Slaković, povremeno ćemo i njega nešto pitati, ali pre svega krećemo od Baneta i krećemo od toga kako je nastala Cat Claw, verovatno, ne verovatno, nego apsolutno prva balkanska, jugoslovenska, a zatim i srpska super heroina u stripu. Pošto tako sa neto ne računamo u super heroinu. Super heroina svakako, ali nije i prvi super heroj, ako ćemo pravo. Tako da, prvi super heroj, koliko se ja sećam, bio je Zigoman. Ali ako nije imao super moći, da li je super heroj? To je ona dilema, da li je Batman super heroj ili nije? Da. Pa dobro, barem je imao neke naznake kao super heroj, ako ništa drugo, imao je helanke na sebi. I masku. Posle Drugog svetskog rata smo imali takođe neke slične likove koji su bili slični superherojima, recimo od Ivice Bednjanca smo imali njegovu sablast nad Medvedegradom posle Stubičke bitke i tako dalje. On je imao nekakav kostim prilično inspirisan Marvelovim kostimima, ali stvarno nismo imali takvu flagrantnu kopiju Spidermana kao kada se Cat Claw pojavila. Izvinjam se. Pa dobro, ajde odmah da razrešimo jednu zabludu. Cat Claw i uopšte stvaranje Marvelovskog sveta u jugoslovenskom stripu naravno nije bila moja i Tozina ideja. Ideja je potekla u stvari u Dečijim novinama. Moj kolega i kum i bivši urednik Io stripa Sibin Slaković je posle jednog izleta naših stripađija u Indiju i dodele nagrada nekih od strane indijskih izdavača našim nekim autorima, potekla ideja u Dečijim novinama i od njega da bi trebalo napraviti, neću da kažem industrijski strip, ali nešto što se podrazumevalo da više autora radi na jednom liku. Do tadašnja praksa da se radi jedan autor da radi sve, znači najčešće i da piše i scenariju i da crta olovku i da tušira, to je bilo sasvim drugačije tretirano u Americi, gde smo imali posebne scenariste, imali smo posebne upisivače teksta, imali smo posebne olovkare i tušere. Osnovna ideja je bila da se formiraju timovi ovde oko Io stripa koji bi radili neke junake i trebalo je naravno prvo i predložiti takve junake. Nije bio raspisan konkurs naravno, nego je više onako interno bilo među beogradskim autorima i svima onima koji su bili pridruženi Io stripu. Pronela se priča da je potrebno da se kreiraju novi junaci koji bi ličili na američke superheroje. Nažalost, odziv nije baš bio neki naročiti. U stvari, odazvali smo se samo to za Obradović i ja, i to sa 3 lika. Uradio sam po 3 probne strane u olovci,
Podelili smo to beogradskim autorima da vidimo ko bi mogao da učestvuje u celom tom procesu rada, da bude olovkar ili tušer. Nismo naišli na neki naročiti prijem, autori ili nije zanimala takva tema ili nisu bili jednostavno sposobni da odgovore takvim zadacima i uglavnom sve se svelo na tome da bi ja trebalo da radim sva 3 junaka. Junaci su bili pandan Crvenoj Sonji, znači ženski Conan koji se zvao Džija. Zatim tu je bila neka vrsta sajborga, polumašine, pola čoveka. Moram da napomenem da tada još nisam znao za Terminatora kada smo kreirali to za i ja taj lik. I treći lik je bio apsolutna ženska verzija Spidermana, čak uopšte nismo ni bežali od toga, ni krili tu paralelu da je Spidermana ujeo radioaktivni pauk pa da je ona dobila, pa da je on dobio moći pauka, nego smo praktično iskopirali ceo taj mizansen. Jedino što smo napravili da je studentkinju Carol Connor ogrebala radioaktivna mačka, tako da je ona dobila umnoženu snagu. Naravno nije dobila 9 života, ali dobro, to je često ipak pomagalo to da se uvek dočeka na noge. Sve u svemu, kada smo to za i ja birali kojeg ćemo lika nastaviti od ta 3, pošto nismo mogli sva 3, u to vreme sam radio i Kobru i još neke licencne stripove i stvarno mi je bilo prilično posla. Pa dobro, jedan od mojih najvećih uzora je bio Johnny Romito, koji je radio Spidermana i Daredevila i bilo je normalno onda da se ja naslanjam u stvari na Spidermana, tako da automatski su i Džija i Cyborg otpali i ja sam ostao u stvari na tome da radim žensku verziju Spidermana. Znači nešto što meni najviše onako leži i nešto što mi se najviše sviđa. Mislim da je dobar trenutak da iskoristimo sada da pozovemo Sibina, da nam kaže kako je Cat Claw se pojavilo u stripu. Sibine, ako nemate ništa protiv. Pa ja bih najpre Vaneta ne ispravio, nego malo dopunio. To je bilo jedno staro vreme, dečani su u New Delhi osvojili nagradu za knjigu Đulići uveoci Zmajevih pesama. I tu su otvorili neki poslovi za dečje nagrade za štampanje 35 udžbenika za Angolu i između ostalog su predložili da se radi serija novih strip junaka, isključivo superherojski pogledom na američke, koje bi onda indijski izdavači preuzimali, objavljivali i štampali, a takođe bi to moglo i ovde kod nas. Ban je ispričao to o odzivu, odziv je bio slab zaista, bez obzira što je svim crtačima U-stripa koji su tada radili predloženo da uradi neki svoj predlog. Srećko Jovanović je čak dao niz imena, između ostalog Topuz Men i slično. Međutim, samo su njih dvojica ozbiljno prionuli tom radu na probi i kad sam ja video da nema ništa od drugih autora da bi nešto moglo se uraditi, sam Srećko Jovanoviću rekao da od toga ne može ništa da se ostvari i da će Bane jednostavno pokušati da nastavi ovaj lik koji je zamislio i kreirao. Pošto u to vreme Kobra bila izuzetno, Kobra kao strip, možda najpopularniji strip, ne možda, nego najpopularniji u U-stripu, dao sam konkretne podatke da je svaki broj U-stripa gde je išla epizoda Kobre štampan do 10.000 primjeraka više nego drugi primjer, i to je isključivo doživala prodana služba dečjih novina. Ja kao urednik nisam imao nikakve mogućnosti da utičem na to. I u svakom slučaju Cat Claw je došla kao jedno osveženje, izrazito osveženje, i mislim da je bila dočekana ta premijera na pravi način kod svih čitalaca U-stripa i malo pomalo vremenom Bane je praktično polako stavljao u stranu Kobru, jer je na Kobri se već dosta i iskazao i radio i preuzimao da se bavi više sa Cat Claw, međutim tu je bilo značajno što je tu mogao da ubacuje i grupu Halloween i ostale heavy metal grupe, da ubacuje svoju vrstu humora, po mom mišljenju jedinstvenog u našem stripu,
tako da na taj način stekao izuzetno vernu publiku. Ono što ostaje žal, po mom mišljenju, to je ta nikad urađena poslednja epizoda i vjerojatno će tako i ostati, tako da i sad i ovaj integral ide bez te zadnje epizode. Jer sećam se ja, pošto smo zajedno radili u firmi i u studiju, njegovog rada na Cat Claw, i to je stvarno bilo, vidjelo se da je uživao u tome, za razliku od rada na, recimo, Tarzanu, radi na Bleku i slično. Ja verujem da je Bane uživao i u radu i na Bleku i na Tarzanu. Hvala Sibine što ste iskoristili sad sve džokere koje sam čuvao do kraja tribine. Slobodni ste da ostanete s nama ako želite, ali hvala u svak slučaju na ovom doprinosu. Hvala ti, Sivo, puno. I hvala što ste danas ovde sa nama. Naravno, ja sam ovo provokativno pitanje za poslednji album. Izvinjavam se, samo mislim, Sibin mi je kum, pa i nije smeo baš da govorim mnogo negativno o meni. Ja sam pitanje o poslednjem albumu čuvao za kraj, tako da ćemo ga ponoviti verovatno još jednom kasnije. Ono što me zanima je zapravo sada da damo reč Marku Šunjiću, izdavaču i uredniku ovog izdanja. Marko, dobrodošao u Beograd. Nije ti bilo dugo, moram da primetim. Korona, jebi ga. Da, nema psovki. Pardon. Korona. Pored toga što je ovo u svakom slučaju jako bitno izdanje, mislim da se radi i o izdanju Fibrinom koje se najbrže rasprodalo do sada. Prvi tiraž je bio 600 komada i mi zahvaljujući Banetu večeras uopšte imamo neke primerke ovde, pošto je on donao svoje autorske primerke, tako da ako neko želi da iskoristi poslednju priliku da nabavi primerke prvog izdanja, sada je ta prilika, a ti će nam reći kada će stići drugo izdanje. Kaže tiskara da će biti negdje za 2 tjedna, ali ne znam, sad to s njima se nikad ne znam, ali vrlo brzo u principu, jer je, niko nije, kad smo Bane i ja razgovarali, Bane je rekao ono, gle, to ti je zicer, nemaš tu problema, što ja sam to znao, ali nitko nije mogao pretpostaviti da će se to tako brzo rasprodati. S tim da sam ja sam riskirao, sam stavio 600, a ne 500. A ne 1000 kao što je trebalo? Da, ubij me sad. Mislim, sad je lako reći, ali evo, znači, nakon će biti više. Tako da, meni je to baš jedna sjajna priča, nekako se poklopilo baš Banetovo ime i taj divan strip koji je ostao ljudima u lijepom sjećanju i koji je kultni strip jugoslavenski, jedan baš od najglavnijih, najboljih, krem de la krem. Znači, sjajan strip i nekako ta Fibrina manijakalna pedantnost ili kvalitet, to se nekako spojilo. Mislim da ćeš reći manijakalna hiperprodukcija, ali dobro. Dobro, to su zli jezici. Tako da je to izdanje na kraju stvarno, čak i za Fibrine standarde, ispalo prekrasno i očito je, jer znači 600 primjeraka u 20 dana, ne znam je li, možda Asterix ili nemam pojma tko bi drugi mogao... Majke i očevi. Majke i očevi, pardon, ispričavam se. Ali, govorimo o autorskom stripu, ne baš... Domaćem stripu. Ne o konfekciji. Šalimo se, ja volim Dran Doga mnogo. Sve u svemu, ja sam iznenađen i uvređen i nekako mi se čini kao da je, kako bi rekao, u svjetlu svega ovoga što se događa u zadnjih par mjeseci u regionu, ovo je ispao kao nekakav svojevrsni referendum publike. Imam osjećaj, ovo sam shvatio vrlo osobno i vrlo sam zahvalan ljudima koji su dali svoju podršku i drago mi je, a najviše mi je drago što je Bane tako zadovoljan i sretan sa izdanjem, jer nekad je najteže zadovoljiti autora, a kad smo njega uspjeli zadovoljiti, onda
onda za drugo je lako. Dobro, u svakom slučaju možemo samo da poželimo i 3. i 4. i 5. izdanje. To sam ovisio o ljudima, ali ja, kako je krenulo, izgleda da neće biti Šta misliš, da li postoji šansa da biblioteke otkupe ovo izdanje? Ne, sad je u Hrvatskoj je otkup ove godine promijenjen na neki novi, modificirani i ultra dobri srpski model, takozvani. Znači sad smo došli na neki model koji imate vi tu u Srbiji, da više ne kupuje ministarstvo, nego kupuju knjižnice direktno. Rekli bi zli jezici da nas stalno kopirate. Stalno nas kopiramo, odljučimo najboljih. Tako da sad taj novi otkup više nije ko nekad, da kad neka komisija na ministarstvu odluči što je vrijedno, što nije, i pa onda to knjižnice dobiju, nego sad komisija odluči da je više manje sve vrijedno, a onda knjižnice od tog izbora odaberu same što hoće, što znači gotovo ništa stripova. Pa je sad taj neki novi model, to je neki pilot projekt koji su oni rekli kao da je pilot, ali vjerujem da će tako ostati i vjerujem da će strip tu dosta loše proći, tako da ne znam da li će Cat Claw kako će proći, ne, vidjet ćemo. Biti mi vrlo interesantno jer je, kao što znaš, Fibra to nije, Bane je predložio da ako hoću da se prevede pod navodnike na hrvatski, što sam ja odbio jer to nema smisla. Sad ne znam da li to knjižnicama, ne vjerujem da bi to bio problem, vjerujem da je više problem ako neko naleti na malo obnaženiji dio tijela unutra, pa možda to, ne znam, teško mi je reći, ali bit će zanimljivo, vidjet ćemo, pa javim ti. A kad se dešava otkup? Sad je novi, po novom terminu 2 puta godišnje, znači prvi je bio sad u aprilu, a drugi je to je kod vas oktobar, 10. mjesec. Bane, ja bih se vratio na sam početak, na ono što je bilo Cat Claw, što je meni uvijek zanimljivo da čujem. Kako je došao do tvojih prvih koraka u svetu stripa? Sad ne mislim naravno na to kada si obilazio Trafiku, više mislim na to kada si otišao u Dnevnikovu redakciju kod Mitra Miloševića. Kako je to izgledalo i koliko si imao godina tada? Svako ima nešto čega se baš ne sjeća previše. Rado. Pa nisam odneo u Dnevnikovu redakciju za vreme dok je Mitar Milošević bio urednik. Odneo sam par crteža, onih pravih mladalačkih nikakvih. Mitar me je stvarno lepo primio, rekao mi je da još nisam za crtanje stripova, što sam prihvatio. U stvari nisam ja nešto naročito ne očekivao. I šta se desilo? Kaže, ali možda bi mogao da pokušaš da upisuješ tekstove u stripove. I objasnio mi kako se to radi, i dao mi je, istrgao iz nekih Bonelijevih stripova par strana i to mi je dao i rekao, ispišeš na papir, isečeš, zalepiš i tako dalje i tako dalje. Me isto nešto nije učinilo naročito teško i kada sam otišao kući, odmah sam prionuo na posao i naravno to je bila apsolutna katastrofa i nejednaka slova. Jednostavno nisam bio za to, nisam ni danas. Tako da, u mene se bio strašan strah uvukao da se ja njima upropastio neke te strane koje njima jako trebaju. Jednostavno ja nisam imao 2 nedelje snage da ja odnesem to, da se javim uopšte. Nekako sam skupio hrabrost i otišao kod Mitra i rekao, nije mi baš nešto naročito uspelo, žao mi je ovo, taman sam hteo da kažem, imam neke drugove koji mogu iz Italije da donesu taj strip ako vam treba, ali preduhitrio me, uzeo je to jednostavno zgužvo i bacio, kaže, ma ne, to nije važno i on mi toga dosta, tako da meni je laknulo. Tu sam upoznao Mitra Miloševića koji je bio jedan, kako da kažem, primer pravog gospodina. I mene onako svog strešenog i preplašenog odveo me u štampariju, tamo mi je odabrao nekih 10-ak izdanja Dnevnikovih stripova, što su bile Zlatne serije, Veselih svetova, romana X100,
napunio mi kesu i kao najrođenijeg sina me je uputio, kaže, bit će ipak kod tebe nešto, samo se ti trudi i tako dalje. Dobro, više on to rekao iz kurtoazije nego što je stvarno verovao u mene, ali meni je to puno značilo, za razliku od recimo jednog tehničkog urednika u forumu koji je kada je video moje crteže rekao je mali, od tebe nikad ništa neće biti. Posle smo pojao mast, to je bio čuveni basista iz Krive Đuka Jovanović, tako da. Ali ti si tada imao 10 godina, pretpostavljam? Ne, imao sam u stvari nekih 13-14 godina. Ali pre toga su u svakom slučaju u tvoj život ušli i crtani romani, kao najbitnija edicija, pretpostavljam, koja je ostvarila uticaj na tebe. 62. godine sam imao 10 godina i to je bilo stvarno otkrovenje kada su filmovi sa filmskog platna prešli odjednom u moju kuću odštampani na papiru. I to je bilo nešto stvarno onog, dobro, imao sam ja iskustva i sa Kekecom i sa Princom Valiantom i Davy Crocketom i sa Krckom i tako dalje, ali crtani romani su baš ono što sam ja najviše volao westerne, znači kaubojce i kauboj indijance, to je odjednom bilo preneto u moju kuću, mislim, i to je bilo ono, što se kaže, bila mala revolucija u mojoj glavi. Tada to nisi znao, ali kasnije si shvatio da su to neki vrhunski crtači svetskog stripa, možemo slobodno da kažemo. Pa da. Naravno, odmah sam zavolio Artura del Castillo, Jezusa Blaska, ali moram na razočarenje nekih ovde da kažem da mi se Alberto Breccia apsolutno nije sviđao. Mislim, ti njegovi likovi onako izborani, nikakvi loše nacrtani revolveri i tako dalje. Jednostavno nisam onda shvatao u stvari šta je ono umetničko u stripu. Meni je bilo važno ono jurnjavo, makljaže i tako dalje. Toga je bilo dosta u Ray Carsonu, to je Kit Carsonu, a u Breccianim stripovima baš i ne toliko, ali dobro. Crtani romani su na mene ostavili jako veliki utisak iz jednog prostog razloga, a onda sam već bio dovoljno odrastao da shvatim da možda mogu ja da pokušam tako nešto da radim. To je jedna stvar i ona druga stvar, usmerili su me u stvari na westerne, što sam ja kasnije vrlo iskoristio kada sam počeo da radim poručni Kataru za dnevnik i u stvari umesto klasičnih partizana i Nemaca ja sam u stvari radio kauboj indijanca obučene samo u uniforme iz Drugog svetskog rata. Šta bi tek bilo da je Hugo Pratt crtao westerne? Pa jeste sad. U ediciji crtani romani, na to sam mislio. Tu ga nije bilo. Pa u to vreme je Hugo Pratt znao da crta. Tako da... Pa ne, Sergeant Kirk, mislim i narednika Yorka, mislim, on je sasvim to okej uradio, mislim, vidio sam ja neke njegove radove i u ratnim stripovima i tako dalje, mislim, nije ono nešto što ja ne volim ili dalje, ne mogu ja, naravno neću nikada reći da Hugo Pratt ne ume da crta, jel? Ja samo Hugo Prattu, ajde odmah da razjasnimo neke stvari, niti ja njega mrzim, niti ne znam nija šta, ali ne mogu da propustim priliku da ga ne opaučim po ušima za neka njegova ošljarenja očigledna koje je bukvalno zbrzavao samo radi više pare, tako da to je neosporno, ali to da je on bio genijalac svoje vrste, veoma načitan, veoma vešt, izuzetan dramaturg, sa fantastičnim osjećajem za stvaranje likova i odnosa među tim likovima, to je neosporno. Dobro, to sa Hugom Prattom i Banetom je više decenijski jedan love and hate odnos koji se dešava, da je više hate nego love. A između ljubavi i mržnje je jako tanka linija. Ja ću opet navesti vodu malo na svoju vodenicu, pa ću te pitati kako je došlo do toga da ilustruješ naslovne strane za Zlatnu seriju, onu originalnu dnevnikovu, naravno? U to vreme, naravno, stripovi su bili vrlo, kako bi se reklo, profitabilan posao. Samo izvini što te prekidam, tu smo sad napravili mali skok u budućnost u odnosu na tebe koji si čitao crtane romane. Da, ali u to je već bilo vreme kada sam ja već bio neka vrsta profesionalca i kada sam se zaposlio kao stalno zaposleni crtač stripa, što sada to zvuči neobično, ali onda to uopšte nije bilo neobično da postoje crtači stripova zaposleni, kao i svaki redovan posao tehničke urednice, kao zanimanje, da. I u opisu posla mi je između ostalog bilo i to da crtam naslovne strane za izdanja trenutno koja su se izdavala u dnevniku, to su bili Zlatna serija i Luno Magnus strip.
Nije bio to jedan jedini razlog da bi se meni dao posao, nego radi se i o ondašnjoj tehnologiji. Prenos originalne naslovne strane često nije bio baš tako jednostavno, pa je bilo mnogo jednostavnije da mi to odradimo. I tu dolazimo do one čuvene naslovne strane sa razorkim očima. S onim čudovištem, ja? Dobro, to je jedna zanimljiva priča. Kako da kažem, urednici u Dnevniku, uglavnom su bili tip urednika koji su više razmišljali o tome da sve bude na broju, da sve bude na vreme, da nema nekih sadržaja od kojih će njih boleti glava, znači da nema nekih suvišnih zastava ili religioznih obeležja i tako dalje. To su uglavnom bila paranoje u pitanju bila, a ne u stvari nešto eksplicitno zabranjeno, ali jednostavno neke stvari oni nisu gledali, tako da u mojim stripovima su ladno u 18. veku prolazili prekidači za paljenje svetla na zidovima. Na te stvari oni jednostavno nisu obraćali pažnju i to im nije bilo bitno. I u jednom razgovoru sa Plavšićem ja sam nacrtao jedno čudovište koje se pojavilo iza Zagora sa Miki Mausovskim razorkim očima, ne kažem zrikavim. I Plavšić kada je to počeo da tušira, on je rekao pa neće ovo da istuširam, rekao vratit će nam urednici, rekao ajde da se kladimo, rekao u ručak gore na 10. spratu u restoranu u Dnevniku, da niko neće primetiti to. I onda on to istuširao i jednostavno par dana kasnije izašlo je štamparije sa takvim očima, što će reći da stvarno urednici ne da nisu obraćali pažnju na to, nego jednostavno nije im bilo stalo. I uopšte u cijeloj toj komunikaciji sa urednicima nikada se nisu događale neke normalne, kako da kažem, primedbe ili ako nacrtam recimo preveliku ruku ili preveliku glavu, ako nacrtam 4 ruke onda se to primeti, ali disproporcije, na primjer loše perspektive ili tako nešto, ti urednici jednostavno nisu bili talentovani da prepoznaju takve stvari, ali neki put oni nešto čak i nauče i onda neko im je bio šapnuo, znaš, taj strip se bolje prodaje ako ima tu neke akcije na naslovnoj strani, ako se tu neko tuče, ako, šta ja znam, nekom treba izbiti oko ili zube ili tako nešto, ali to ono privlači pažnju. Jedan od tih urednika je čak ispalio jednu idiotsku, totalno glupost pred nama crtačima. Pitao nas je, znate li vi zašto je jako važno da crtači stripova dobro crtaju ruke u stripovima? Kako to mislite, da dobro crtaju ruke? Pa da, crtaju šaku onako kako treba. Pa reko, ne znamo zašto je to tako važno. Pa to je zato što mala dečica kada čitaju stripove, oni ovako stišću njihove ručice i onda je to njima jako važno da su ruke dobro nacrtane. Ostali smo ono zapanjeni jednostavno, ali dobro, okej, čovjek tako mislio, pa u redu. Od tog vremena mi smo svi se trudili da jako lepo crtamo ruke u stripovima. Hvala ti što si pomenuo Plavšića. Vas dvojica ste radili u tandemu koji se potpisivao kao Plaker. Bolje zvuči nego Kerpla. Da li bi želeo da nam kažeš kako je došlo do te saradnje i da li se dan danas zna gde je on počinjao, a gde si ti završavao? Kako ste delili te svoje dužnosti? Branko Plavšić je došao posle životne škole u Nemačkoj, u studiju Rolfa Kauke, gde je bio pod patronatom Walter Neugebauera. Vratio se ovamo u Jugoslaviju. Koje to godine, izvini? 67, tako nešto. Na početku zlatne serije. Jeste, da, uglavnom počeo da sarađuje sa dečjim novinama, počeo da crta neke druge stripove, a ne samo Mirka i Slaka, i preko nekih ljudi se upoznao i sa ljudima iz Dnevnika i napravio one 2 pilot epizode sa Velikim Blackom, koje je sam radio. Međutim, kasnije, kada sam ja došao, kada smo se upoznali, ne znam, ja što i sad zbog velikog obima posla, jer ja sam radio i Kobru, radio sam i sve, i onda kada sam počeo da radim neke stripove, onda mi je bilo lakše da uradim samo olovku, a on je opet mrzeo da radi olovku. Zato što je to njega opterećivalo da mora da uradi dobro, da mora da bude ovako, onako, njemu je bilo mnogo lakše da on to lepo samo istušira i ne misli da pusti mozak na pašu, tako da. Vrlo brzo smo otkrili u stvari da jako pasujemo jedan uz drugog. I tako da smo napravili jednu
prilično veliku gomilu i stripova i naslovnih strana za zlatnu seriju za Luno Magdu strip, onako, pod tim imenom Plaker. I kad spominje već to Plaker, baš ovde u intervju, Darko Macan me je pitao da li je Kobra u stvari sastavljeno od K. Kerac i Obra Obradovića. Mislim, to sam stvarno prošle godine kad smo radili taj intervju, to sam prvi put čuo, nikad mi nije palo na pamet. Fake news. Baš tako. Tako da Plaker je onako baš bilo malo zgodno da se malo sakrijemo i da ne bude baš uvek stalno ono Keracem Plašić. Počeli smo iz frižidera da iskačemo. Ja moram da priznam da je meni najviše ostala urezana naslovna strana koju ste radili za, sad će me neko prekoriti ako pogrešim, strip magazin, strip zabavnik, gde su Zagor i Black na naslovnoj strani, gde su čitaoci očekivali crossover te dvojice junaka, a unutra smo našli samo regularnu epizodu Zagora, koja je bila zapravo reprint prve epizode originalne. Ta naslovna strana uopšte nije rađena za to izdanje. Jednostavno mi smo trebali da ispunjavamo nekakvu normu i onda, pošto nije bilo uvek tematski određeno šta ćemo da crtamo za ovo izdanje ili za ono izdanje, onda smo mi radili tako te neke univerzalne naslovne strane, a ovo sa Zagorom i sa Blackom, to uopšte nije trebalo da bude naslovna strana za neki strip, nego je to trebalo da bude reklama za zadnju stranu. Naravno što ne tog formata, pretpostavljam, veliko. Da, mislim i ono kako je to dospelo tamo, mislim kao naslovna strana za strip. Pa na kraju krajeva, kada tehnički urednik ili urednik imaju jako puno materijala na stolku, ali šta ćemo danas da vidimo? Pa evo, ovo je dobro, okej, što je to? A nema veze, dobro je, tu su i Black i Zagor, odlično. Atraktivna ilustracija u svakom slučaju, ne može da se porikne. Spomenuo si intervju, što je jedna posebna tema kojom želim da se bavimo. Znači, Darko Macan je živa legenda hrvatskog stripa. Došao je u Novi Sad, došao je zapravo da gleda predstavu Cat Claw u pozorištu mladih u Novom Sadu, o čemu ćemo kasnije, i proveo je sa tobom prošireni vikend, intervjuisao te... 2,5 dana. Intervjuisao te i na kraju to ispostavilo se, eto, intervju koji se prostor na nekih 50-60 strana. To je skraćena verzija. U mikrofonu. Dakle, to je skraćena verzija, budući da je Bane srezao ono, kao, pa previše. Uglavnom, ja sam rekao, kad je Darko išao u Novi Sad s njim razgovarati, pitao je imam li neke želje ili sam rekao napravi životni intervju. I on to shvatio doslovno. Svoj i Baneto. I meni je to bilo ono što mi je žao, što mi dušmani nego nisu dali da pročitam ovo što su izbacili, nego su ja sam dobio samo završnu, gotovu finalnu verziju, tako da čak nije, ne znam, o čemu su, to bismo mogli napraviti u trećem izdanju, integralno izdanje. Trećem izdanju Cat Claw-a, cijeli intervju sa Banetom. Evo, ja bih kupio. Dobro, ali ja tu ne bih preživao. Onda kad umreš. Ono što je naročito zanimljivo je da je Macan napravio čak i strip o tom vikendu koji je proveo u Novom Sadu, gde je Bane postao jedan od junaka stripa. Pa to je taj jedan deo koji je izbačen. Aha, ovo o uredniku i dugom serijalu i dugom junaku. Pa jeste, da, pa dobro, okej. Macan je bio 2 dana praktično kod mene, moj gost, znači sedeli smo, on je uključio taj, ne znam ja, snimač. Diktafon, verovatno. Diktafon, da, nije bitno. Da, i uglavnom mi smo pričali o svemu i svačemu. Znači, apsolutno bez ikakvog plana, nije on imao ništa spremljeno, on jednostavno, čovjek je načitan, poznaje dobro materiju, iz svakog mog odgovora proizašlo je još 10 pitanja, tako da, sad naravno, bilo je dosta toga što bi se na lepom hrvatsko-srpskom ili srpsko-hrvatskom jeziku reklo off records, jel? Znači, nije za javnost, jeste, pa dobro, to su neka,
kako da kažem, ili lična mišljenja, ili šta, ajde da najprostije rečeno, to su bili tračevi, tako da, i pljuvanje po kolegama. To se prode. Pa jeste, da, ali nismo smatrali, kada je sve bilo narušeno, gotovo, kada je on ceo taj intervju, posle ne znam nija koliko nedelju dana prekucavanja i preslušavanja. Mislim da je par meseci prekucavao. To se spremao da krene. Kad je krenuo, trebalo sam... Par mjeseci se spremao da krene, to mu je, mrzilo ga je prekucavati i onda je krenuo i onda mi je rekao, dobro, imam još samo 6 sati. Snimljeno. I onda je ostalo još samo 3, ali shvatio da je krivo vidio da nije 3 sata nego 30 minuta, pa onda taj dio bio lakši. Ali, ne, Macan je sjajan, ja ga jako volim, ali nekad nije lako s njim raditi, zato što... To su sad ti tračevi što ljudi vole. Ti tračevi što ljudi vole, da. Ne, zato što njemu mozak skače na milion tema i onda to jest, ima 19 rokova i 19 stvari koje treba napraviti, ono što napravi, on napravi 20 koja nije hitna. Znači ali koje ga najviše zanima u tom trenutku. To najviše zanima, to je sad taj neki, i onda jednom kad na to naučiš, onda je poslije s njim lakše, jer samo mu trebaš dati rok puno ranije nego što zaista je rok. Onda nije problem, ali... Moram da ti priznam da je možda 20. ili 21. ili 22. stvar bio jedan tekst za mene, tako da... Naravno, uvijek me vara s tobom, to je... U svakom slučaju, taj intervju je, iako niste planirali da bude u svakom slučaju toliko obiman, dao je ovom izdanju posebnu jednu dimenziju. Čak i svi oni čitaoci uvijek ima oni koji kažu, ali ja imam prethodne izdanja, ja imam U-Strip, ja imam X, imam pojedinačne albume, pa se ljudi teško odlučuju na to da kupe neki reprint. Ja otprilike znam kako to ide. Ili vas optužuju, stalno objavljujete isto i stalno reprintujete isto, ali ovaj intervju sam po sebi deluje kao da je moglo da se objavi kao zasebna knjiga. Ne, stvarno. Ja sam doživio da mi čitaoci predlažu da zapravo tekstove odvojimo u posebne izdanje, jer oni ne žele da čitaju tekstove o stripu, nego same stripove. Ali činjenica da ovdje imamo nešto što je za pa bar 50% podiglo vrednost tog samog izdanja, što se ne vidi u maloprodajnoj ceni, budući da ovakav intervju i ovakav analitički i eseistički pristup nismo imali do sada sa Banetom o Banetovim stripama, a naročito ne o njegovom, po mom skromnom mišljenju, najbitnijem stripu. Tako da svaka čast, krivo mi što Maca nije ovde da njemu prenesemo pohvale. Ja bih samo tu htio reći, dobro, nešto što je valjda očito, ali meni strip, ja radim stripove za sebe. Naravno to zvuči patetično i zvuči kao da, dobro, okej, ali meni je zaista moje izdavaštvo nekakav skoro pa ego trip, gdje ja sebi ispunjavam neke svoje... Nemoguće, da. Neke svoje vlažne snove i ono što želim imati na svojoj polici... Da, želim imati na polici, ja si radim ono što, kako ja bih to htio. I nije ideja samo daj, skupi, spakiraj i pošalji, što manje uložiti, što više povratiti, nego ideja napraviti nešto što će zaista imati neki, što bi se reklo narodski, added value. Nešto da se vidi da je u to uložen trud, da se vidi da je neko na tome razmišljao, da je pazio, da je pokušao napraviti najbolje što može u danom trenutku. Nekad ti uspije, nekad ne, nekad su neke okolnosti takve da ne možeš, znaš, da jednostavno nemaš što staviti. Ali u ovom slučaju, gdje je to domaći strip autor koji je na dohvat ruke, koji je živa legenda, itd., to se činilo kao no-brainer i baš sam sretan što je to tako ispalo, da je to sve skupa baš tako odjeknulo. Eto, čitaoci će imati priliku i da pročitaju taj Macanov strip o izbačenom segmentu. Mislim da je objavljen u Strip Evi i da će biti objavljen u
trećoj ili četvrtoj zbirci Macanovih kratkih stripova u okviru Fibre, znači za 3 do 4 godine. Ja ću sad napraviti kratku digresiju, ali nećemo se previše zadržavati tome. Hteo bih da pomenemo Ex Inferis. To se sad dešava godinama nakon tvog poslednjeg, ali ne poslednjeg stvarno, pošto još čekamo poslednji album Cat Claw. To jako loše zvuči poslednji. Znači, zato ne želiš da se pozabaviš tim albumom, zato što ne želiš da završiš tu priču ikada. Ali na to ćemo se vratiti. Reč je o stripu Ex Inferis. To je strip koji u Italiji objavljen 96. godine za izdavačku kuću Sergio Bonelli editore u okviru edicije Zona X. I ono što je zanimljivo je da je zapravo naslov koji je objavljen, koji je korišten u Italiji, Opasne igre. A to je strip koji si ti, znači, crtao verovatno 95. godine, ili si ušao malo u 96. pošto je objavljeno na leto 96. u Italiji, i nakon koga si suštinski napravio jednu dugu pauzu od bavljenja stripom, tako da, ne daj Bože, ali moglo je da se desi da to zapravo bude tvoj poslednji strip. Kako je do ove saradnje došlo? Ja znam da je zapravo došao preko Ervina, ali... Preko agencije Strip Art Features, jednostavno 3 godine, naravno, bilo teško doći i do posla, ali sva sreća imao sam dobrog agenta, jer Rustemagić je bio vrlo sposoban čovek koji je mogao da nađe posao. Dobio sam da radim probe za Martija Misteriju, praktično, stvari. Uradio sam probe koje nisu zadovoljile redakciju Bonellija, što se tiče Martija Misterije, ali su zadovoljile nekakvu njihovu projekciju da bih mogao da radim nekakav spin-off od Martija Misterija, a to je bila Zona X. Tako da sam dobio scenario jedan za tu novu seriju koja je bila planirana i koja se bavila neobičnim pričama. I jednostavno, kako da kažem, ja sam uradio taj strip kao i svaki drugi posao. Znači, to nije bio neki moj autorski strip, nisam tu previše mogao da šetam, nisam mogao na svaku stranicu da ubacujem kutijaka i one moje čuvene, recimo, neke heavy metalce i tako te stvari. Ima par uskršnjih jaja koje sam ponegde i ubacio, ali sada više ni ja ne mogu da ih nađem, toliko sam se uzdržavao u stvari. Ex Inferis je, po svemu, kada ga gledamo sa ove distance, vrlo neobičan strip, čak i za ono njihovo vreme. Znači, nije dovoljno klasičan da bi se mogao udenuti u neko prosečno Bonellijevo izdanje, ali nije istina bio ni previše neobičan da bi mogao da prođe kao neki dobar spin-off od Martija Misterije. Ta epizoda i jeste objavljena u stvari kao dodatak glavnoj epizodi u tom, mislim, 17. broju da je bio. Ali, dobro, da. Nije mi to bio u to vreme baš poslednji strip koji sam uradio, pa da sam onda krenuo da dizajniram kesice za kafu i tako te stvari. Radio sam još poneke stvari za Dark Horse, radio sam Ghost i Black Pearl i tako te stvari, ali za razliku od toga što sam radio za Dark Horse, Ex Inferis mi je bio mnogo veće zadovoljstvo, jer ono mi je, neke stvari koje sam radio za Dark Horse mi stvarno bile naporne, jer jednostavno nisu se uklapale u nekakvu moju viziju stripova, u moju viziju, u moj način naracije, u moj način razmišljanja. Ex Inferis je kao jedna klasična priča o supervojniku koji posjeduje borilačke veštine. Ja sam se čak zabavljao, pa sam u stvari crtao Crnokosa Kobru. Malo sam se onako više i opustio. Tako da na nekim posvetama koje sam već radio za Ex Inferis sam u stvari onda i radio, evo ovako je sve počelo, pa sam onda tu nacrtao u stvari Kobru. Tako da scenario za Ex Inferis je, kažu, rekao sam već, dosta neobična priča. Nažalost nema previše twistova i previše iznenađenja, dosta je to pravolinijski, ali kao recimo jako dobar B film može da vam zadrži pažnju i da ga pročitate sa jako velikim zadovoljstvom, a pošto ja u to vreme stvarno nisam imao ni previše posla, onda tu sam mogao recimo da uložim stvarno sve ono što sam u to vreme
koje su bile moje mogućnosti. Znači nisam tu ništa pokušavao ni da ošljarim, ni da zbrzam, jednostavno imao sam vremena da se bavim tim stripom, tako da je on urađen u stvari na jednom vrlo velikom profesionalnom nivou. Ja isto moram da primetim da stvarno deluje kao da je, ako posmatramo tvoju karijeru kao jednu pravolinijsku distancu, ovo stvarno deluje kao da je urađeno na nekom vrhuncu i stilski deluje kao da je na nivou najboljih albuma Cat Claw i Cobra, što se vidi, znači da si imao prilike da se posvetiš dosta tome. Zanimljivo je što su scenaristi dobro poznati Bonellijevoj publici. Vincenzo Beretta je poznati scenarista Marte Misterije, dok je Lorenzo Bartoli u tandemu sa Robertom Recchionijem, tvorac serijala John Doe, koji je takozvani Boneloid, koji nije objavljen za Bonelli, ali je objavljen za drugu izdavačku kuću koja je objavljivala, nećemo reći kopije Bonellijevih stripova, ali nešto u duhu vrlo približno tome. Nažalost, Bartoli nas je napustio i bio je najbolji prijatelj Valtera Venturija, tako da nismo imali prilike mnogo njegovih stripova da vidimo. Ovde je očigledno da je reč o stripu koji je očigledno planiran da bude pilot epizoda, to jest ostavljeno je dosta prostora, kao što je i Vasa Pavković u pogovoru primetio, da se ta priča grana dalje. Naravno, s ove tačke gledišta zanimljivo je gledati kako su Italijani doživljavali sredinom 90-ih, 2000-te godine, kao da su udaljene 100 godina, a ne samo 5 godina. Tako da, hvala ti na tome što si za ovo izdanje uradio posebnu naslovnu stranu i što si, budući da čak i sami Italijani nemaju materijale za ovu epizodu, i mislim da je ovo prvo izdanje tog stripa van Italije od te 96. godine, što si nam dosta pomogao time što si dao skenove originalnih verzija tabli. Tu dolazimo do problematike koju smo imali u slučaju Zagorja i tvoje epizode koju smo objavili u integralu pod nazivom Pueblo. Izdavačka kuća Sergio Bonelli Editore i redakcija njihova dosta očigledno menja prvobitne verzije tabli koje dobiju od crtača. Kod Zagora tu smo se ograničili na nekih 20-ak tabli u celom Pueblu, ovde smo malo više toga izmenili, naravno sve uz tvoj blagoslov, a ne uz blagoslov Italijana, budući da smo želeli da čitalaci vide prosto verziju koja je najbliže onome kako si ti to zamislio. Kakav je tebi bio osjećaj, eto toliko godina kasnije, ponovo se susresti sa ovim radom i zapravo prvi put vidjeti šta su sve izmenili u odnosu na ono originalno izdanje? Dobro, ja sam se sreo sa tim izdanjem čim je izašlo kao Zona X, pa sam vidio odmah šta je sve menjeno, ali dobro, ajde da odmah objasnimo, nisu to bile zlonamerne izmene, to je jednostavno... Bile besmislene u nekoliko navrata. Pa dobro, da. Ja sam slobodu to da kažem. Da, ali mora se znati kakav je način rada u Bonelliju. Znači, scenarista napiše scenariju i to onako prilično detaljan, jel? Koji crtač prati. E sad, kada se vrati crtež i scenarista onda ponovo radi dijaloge i tako te neke stvari, onda scenarista recimo vidi gde je zabrljao nešto ili mu se nešto nije svidelo i onda nešto mora da izmeni, ali sada da bi se skratio put, da se to ne vraća crtaču, recimo ponovo da uradi neke stvari ili ne znam nešto, tu se onda daje njihovi kućnim ovim crtačima koji napravite neke male izmene i ne znam ja šta. Tako da, na primer, lupam sada na jednoj slici, na primjer, moj glavni junak je nasmešen, a on sad tu je izbacio taj oblačić zbog kojeg je taj junak nasmešen i onda su napravili, iskrivili ponovo usta nadole da ne bude nasmešen, na primjer. Neke stvari su bile menjane, recimo ulazak glavnog junaka u klub gde se sreće sa jednim gorilom, tu je bilo isto izmenjeno, kasnije se scenaristima nije učinilo važno da glavni junak već tu pokaže svoje borilačke veštine, pa su sve to nešto malo smirili, ali tu smo onda mi napravili direktor's cut, pa smo te stvari recimo vratili one stare. U principu ništa oni nisu menjali toliko da nisu mogli da ostanu i stare slike, ali jednostavno valjda takav im je način urednikovanja mašina da nešto mora tu da se uradi, da se sveže, da se nešto malo izmeni.
tako da ono, ovde u Ex Inferis mi smo intervenisali na većini tih, ali nije tu bilo toliko izmena koliko recimo na primjer bilo u Poemu gde su izbacivane čitave strane i docrtavane i tako. Kajševi. I stavljeni oblačići preko 80% crteža. To me posebno iznerviralo, ja sam onoliko namučen da nacrtam neku planinčugu tamo u dolini smrti, to jest u dolini spomenika, i oko te planinčine ima gomila praznog prostora za oblačić za tekstom i upisivač teksta posred planine mi je stavio oblačić, nisam pa rekao čoveče, nema stvarno smisla, sva sreća ja imam te originale kod sebe i to smo ispravili. Scena koju si pomenuo sa gorilom, ja ću otkriti čitaocima, u izdanju koje je objavljeno u Italiji se završava vrlo, u stvari problema između njih nema, dok u ovoj verziji originalnoj glavni junak zapravo šutne njega u međunožje. Tako da možda su procenili... Cevanica. Možda su procenili da je to suviše agresivno za ovakav strip. Kao što su u nekim delovima pokrivali isto neke scene obnaženih tela, oblačićima i drugim. Ja zaista ne znam zašto su to menjali, mislim, taj ulazak u taj klub ništa ne znači. Mislim da je čak ostala greška kod njih da posle leži tamo ispred kluba. Da. Ne vidimo se što. A ne vidi se zašto leži tako. Mislim, totalno bez veze. Mislim, niti to utiče na neku radnju, niti to bitno menja scenarij. Jednostavno, nisam imao pojma zašto se to radi. Ono što je meni naročito zanimljivo je da to u svakom slučaju pravi strip Baneta Kerca, iako nije autorski u smislu da ti nisi bio zadužen za scenariju, ali ubacivao si dovoljno tih uskršnjih jaja da čitaoci prepoznaju o čemu je reč. Tako da tu ima omaža i Akiri, ima dosta omaža Clintu Eastwoodu, naravno, kao u svakom tvom stripu. Lemiju Motorhead. Ništa bez Lemija. Ali čak se pojavljuje i junakinja koja donekle podsjeća na Katu. Iako su, to sad možemo i da otkrijemo čitaocima, mi smo stavili ovde tu ilustraciju na zadnju koricu, Italijani su je iz nekog razloga rotirali, pa su oni objavili ovako. Sva sreća, misli sad... Naopačke. Da. Zahvaljujući Banetu i tome što ima fotokopije originala, ali ne i originale, uspeli smo to da ispravimo i da približimo najbliže autorovoj viziji. Originale nemam iz prostog razloga, takva su bila vremena, to se slalo poštom u Italiji i nije vraćano. To najverovatnije da to negde postoji. Možda pošto je to išlo preko Ervina, možda je to čak i u ceni. Da, ali mislim, kako da kažemo, onda je bilo nešto sasvim drugačije. Naprimer, većina naslovnih strana ovih Cat Claw koje sam radio u boji, šta znam, to je bilo slan direktno u Ameriku tamo na skeniranje. Mi smo dobili par slajdova koji su neki sačuvani, neki nisu. Ali svi ti originali su ostali tamo. Onda originali koje sam slao recimo u Skandinaviju i tako te stvari, to ništa nije bilo vraćano. Italijani u svakom slučaju tvrde da oni čak nemaju digitalne fajlove za taj strip, znači nemaju ni skeniran sam strip objavljen, a kamoli originalne table, iako su nam uredno naplatili materijal. Dobro, sada bih se opet vratio na Katu. I na one strane koje je Marko hteo da izbaca, ja nisam dozvolio. Tako je. Urednici uvek ostaju isti, to je. Generacije se smenjuju, ali urednici prave probleme. Ali dobro, nikad se brže nisam dogovorio za naslovnu stranu kao sa Marko, za ovo izdanje. Jednostavno, Marko je nešto predložio, kao ćemo raditi neku novu naslovnu stranu ili šta ja znam, rekao nećemo imam ja naslovnu stranu. Poslao sam ovu sliku koju je sjajno iskolorisao prema mom crtežu Brane Perković. I Marko, čim je video samo tu sliku tamo u onim porukama na Face-u, odmah je rekao prati to. Eto ideje za, ne za drugo, ali za treće, četvrto ili peto izdanje da se možda promeni naslovna strana, tako da moraju da kupe svi oni koji su kupili prethodno. Ja sam, kao i neki ovdje prisutni, vrlo sebičan u biti. Ja sam htio naslovnu stranu da Bane napravi tako da bih i ja mogao sebi kupiti imati na svom zidu, a ne baš toliko za izdanje, samo što Bane to nije shvatio, evo sad je. Sad kad sam mu to suptilno rekao, možda se i... Ne, ali mislim, sad svaka čast šalu na stranu, ja razumijem
izdavačku logiku iza tih A, B, C, D, F varijanti. Ne znam o čemu pričaš. Da, i to ima smisla, ali nekako mene to nikad nije rajcalo, mene kao kolekcionara ili mene kao fana. A ja imam tu neku glupu politiku da nikad ne radim ono što ja ne želim. To jest, ja se ponašam kao izdavač onako kako bih ja kao kupac htio da se izdavači ponašam. Znači ono što bi ja kao kupac želio, onda to ja sebi kao izdavač ispunim. Znači, a budući da meni te A, B, C, D varijante nisu nikad bile posebno seksi ili bitne, onda ih niti ne nudim. Ali nikad nisam, dosta nisam ni prilike za to. Cat Claw je možda jedan... Ako vam treba Zografov kontakt da uradi naslovnu stranu, mogu da vam pomognu. Baš ti hvala. Znači, ne želiš čitaocima da dopustiš mogućnost izbora, to je okej. Marko je propustio da kaže da je on jedno od najgorih vrsta kolekcionara. A to su oni tipovi koji kada nešto poželi da ima u svojoj kolekciji, on to sebi oštampa. I kupi original. Ja sad moram da priznam, kad smo se već dotakli ove teme, ideja za jedan strip sa više različitih korica je zapravo potegla. On je bio prvi koji je predložio, a što ne biste radili više različitih korica. Tako da ljudi mene bez razloga mrze, a zapravo treba da mrze Baneta. Pa dobro, ali nisam ja to izmislio. Pa tih 90. godina imali smo brdo materijala, smo dobijali od Strip Art Featuresa u našem studiju ovdje u Novom Sadu. I onda smo recimo, na primjer, dobili one X mene koji su bili rađeni sa 9 različitih naslovnih strana. Mislim, to je stara ideja, da. Ovo je kako jedan isti strip prodati 9 puta, tako da. Dobro, mislim, ekonomija je čudo, ili 13. 13. I kad smo već kod škakljivih tema, došli smo do priče o sledećem albumu Cat Claw, koji čekamo već više decenije. Pa dobro, on je već više decenije, 28 godina, pa kako je najavljen. Još uvijek imam prvu stranu nacrtanu. To je ipak nešto. I naslovno. Pa dobro, ne mogu, nekada sam to mogao da... Ovako, kada sam počeo kao ultimativnu kolekciju Cat Claw da objavljam ove album po album, prethodnu seriju, onda je bio plan, pošto će to izlaziti 11 godina, za tih 11 godina nacrtat ću valjda i to 12, pa mislim malo mic po mic, malo pomalo. Danas ću, sutra ću, ovog meseca ću, ne, iduće godine ću, prošla je 11. godina, izašlo svih 11 albuma, ja nemam 12. album. Dobro. Sada kada bi bilo stvarno ono situacije da sam ja penzioner pa da zamenim pecanje crtaćim stolom, ali nažalost nisam, tako da... Pa jeste, ali kako da kažem, malo pre sam rekao, ekonomija je čudo, znači moram ipak da radim neke stvari koje će mi donositi prihod svakog meseca, tako da sam ja ono, što bi se kazalo, full time na Zagoru, koji mi se trenutno stvarno ne dozvoljava neke izlete da pravim, kako bih rekao, evo, nisam uradio čak ni jednog Bilija Pljuca, makar neku gag tablu ovako, nešto osim. Nije da baš nemam vremena, ali nekako se onako prilično istrošim na Zagoru, tako da, nekada sam znao da se od crtanja stripova odmorim tako što crtam stripove. Sada to već nisam u tim godinama kada mi baš takve gluposti padaju. Znači, kao i za sve drugo, treba kriviti Zagore. Zagor je kriv za sve, da. Ali zanimljivo je da, sad nećemo previše da otkrivamo, ali u epizodi koju trenutno radiš, na neki način imamo čukun, baku. Pa evo, Moreno Buratini, pošto sam jako lepo uradio gospođu Đuliju u Eblu, i pošto se složio sa mnom da ipak mnogo bolje crtam ženske likove nego Laurenti. Laurenti, čao. Da, to nije tako, da. Ali, naravno, smestio mi opet ženski lik. Sva sreća, ženski lik je plavuša, prilično vešta na oružju, kako da kažem, pa nekako
pošto mi je dao neke smernice da treba da ima malo mačkaste oči i tako te stvari, to mi je onda dalo ideju da ja sada trenutno radim neku čukumbaku od Cat Claw. Obučenu u kaubojsku nošnju i jedino što sam sebi stvarno napravio pravi ustupak i nešto što je apsolutno nemoguće za ženski lik, ona nosi onu veliku revolverčinu Colt Walker Whitneyville koji je karakterističan za Josija Welsa i koji je čak i Clint Eastwood sa priličnom mukom disao, tako da, ali ova moja junakinja puca iz toga. Znači, u neku ruku epizoda Zagora na kojoj sad radiš bit će prikvel serijalu Cat Claw. Prije moglo bi se tako. Nećemo te pitati kad će biti gotovo. Kad će biti gotovo, pošto ne znaš i ti sam. Da, sa Morenom se u stvari ne zna zašto se radi, dok ne pređete 160. stranu. Kad pređete 160. stranu, onda je već izvesno da će to biti redovna serija. Jer ili ima 96 ili 128 strane, onda znate da će to biti nešto, ili kolor, biblioteka ili tako nešto, ali ako pređete 160, onda sigurno redovna serija. A ti si sada na 165. Znači, prešao si, definitivno će biti redovna serija. Ne, mislim da ćeš me pitati o kome se radi. Ne, pa to ne smemo da otkrijemo. Ne, nećemo to nikako. Mada ja već znam. Ne, nije Blondi. Nije Blondi. Jedna još gore, mislim, sposobnija od njih. A bolja riba? Sužen je u stvari, da. Pa mislim da dobri poznavalci Zagora već mogu da nasluta pomoći, ali ajde da kažemo, pravit ćemo se da desimo. Imao sam prilike da vidim originalne table i za Pueblo i za ovu aktualnu epizodu. Ono što je zanimljivo da tebe Cat Claw proganja, pošto na svakoj trećoj tabli otprilike na poleđini iskoči njen lik koji te psuje i kaže kad ćeš više da nacrtaš tu poslednju epizodu. Da, i to mi je žena jako zamerila. Nisam rekao sa psovkama koji inače pišu. Da, i ja isto objavili baš sa psovkom. Kao vinjetu, jedno. Pa jeste kao vinjetu. I onako je mali broj čitalaca kupio Exi Ferris, tako da neće mnogo ljudi saznati. Bar nešto. Pomenuo si sada, a ne smemo to nikako da zaboravimo, svoju ženu, Ljilju, jer svim čitaocima Cat Claw naravno ostalo je urezano čuveno kafu kuvala. I ono što je naravno zanimljivo je da jedan segment ovog intervjua je posvećen njoj, kada je ona special guest star i kada ona odgovara na pitanja Darka Macana. Žao mi je što ona isto nije došla ovde sa nama da bude večeras. Žao da podeli njen zarazni osmeh ovde. Pa ne, ajde odmah da objasnimo. Ja sam bio veliki zaljubljenik u rad Johnnyja Romita. Kada ste zaljubljenik u rad Johnnyja Romita, onda naravno da ste odmah napaljeni na lik Mary Jane Watson. Kad se Ljiljana tadašnja Stanković pojavila u redakciji Dnevnika, pošto je ona tamo upisivala tekstove u stripove, i kada se nasmijala kao Mary Jane Watson, ja sam bio gotov. Međutim, meni je Ljilja otkrila da nisu stvari tako glatko i da je prošlo neko vreme dok zapravo nije došlo do ljubavne romanse. Dobro, što se bio jednostavan, ona je bila riba i poja, ja sam bio visoki debeli tip. Vidio sam slike, nije to bio slučaj, nisi bio debel. Nisam bio ovako debel ko što sam sad, ali recimo da sam bio bucmast, da sam bio previše popunjen za prosečan ukus jedne lepe devojke. Tu sad zapravo stoji prilika koju možeš i ne moraš da iskoristiš, da otkriješ svima kako, moderno rečeno, geekovi, odnosno ljubitelji stripa, mogu da osvoje, po znacima navoda, dobru ribu. Heavy metal. Kaži? Heavy metal. Zahvaljujući heavy metalu? Pa ne, naprotiv. Ne, ja sam to debelo sam ja platio tu moju ženitbu, pošto ona obožava disko muziku i vukla me po svim disko klubovima tamo u okolini Novog Sada. Ne, nije heavy metal. Gero metal ništa? Ništa, ni gero metal. Ne, naprotiv, ona je onda obožavala sve one najgrđe disko stvari, 5000 volti i tako da.
Zanimljivo što to kažeš, pošto večeras ovde pored nas se dešava Čola Night, tako da njoj bi se možda svidelo to da je došlo. Ona je bila zaljubljena u Čolića, zato ja i nisam baš previše fizički odgovarao u početku. A to je nisi doveo večeras u stvari? Ne, na moje navaljivanje ona je pristala samo da budem u drugoj. A pristala u nekom trenutku i da se venčate, očigledno? Pa ne, njoj je bilo lakše u stvari da se uda za mene nego da me odbijete. Upornost se isplati. Ja bih sad privodio kraju ovaj glavni deo programa. Marko, ne znam tebe šta da pitam, da li postoji, to je znam, da li postoji plan da se nastavi sa sabranim delima Baneta Kerca u okviru Orke, odnosno u okviru Fibre? I znam da bi čitaoci želeli. Pa, ja sam ono što bi se reklo u narodu picajzla. A dobro, i Bane je srećom, mi smo razgovarali o Kobri, gdje bi to bilo još jedna ovako lijepa bucmasta knjiga. Međutim, problem je što ne postoje dobri materijali. I ja i Bane se slažemo da nema smisla, mislim, okej, možda ima smisla nekog Best of omnibus. Da, ne, nego ima smisla to sa strane novca, ali nema smisla raditi neko izdanje koje ne bi donijelo nikakav pomak, kvalitativni pomak u odnosu na stara izdanja. Znači, nema smisla raditi novo izdanje sa loših skenova, znači to je, ako da radiš... Za World Cinder, za prvo izdanje, to ti nije bio problem? A zato što tad nisu postojali, znači tad je to bilo najbolje što postoji, nisi znao da ima bolje. Znači, ti kad vidiš, kad odeš na neku izložbu i vidiš original, ili kad vidiš original, vidiš banke originale, pogledaš u U-stripu ili kako ti ispalo, onda se zgroziš i sad više ne možeš napraviti undo, ne možeš ovo što si vidio, original, ne možeš sad zaboraviti kako to zaista izgleda i reći pa nije ni ovo loše. Tako da, ako Bane je na sebe preuzeo, to jest načelno smo se dogovorili, ako uspije svojim vezama nekako iz Skandinavije ili naći dobre otiske, ako se nekim čudom, da, ako se nekim čudom uspije doći do tih materijala, pa bismo mi to napravili. Ali to ovisi, znači, ovisi o tome kako će se ti materijali uspjeti naći, jer su svi originali izgorjeli u Sarajevu u uredu od SAF-a. I to je više manje, to je, znači, Kobra bi bila nešto što je bio idući projekt, možda nekakav Best of Tarzana, ili sad tu postoje nekakve druge opcije. Mislim, Tarzan je objavljen u izdanju Darkuda koje je sasvim dobro izdanje, ne vidim zašto bih ja to trebao, nema potrebe da ga radi Fibra ili neće napraviti ništa bolje od Darkuda, možda papir ili nešto, ali to nije ništa presudno. Ta Kobra bi bila nešto što bi trebalo napraviti da bude onako kako treba, ali to ovisi o stvarima koje su možda van moje moći. Tako da, vidjet ćemo, ako se poklope zvijezde, ako, ne znam, Hare Krishna i ne znam, Buda se smiluju, onda ćemo... Tezuki Buda, onda ćemo nešto napraviti. A dotad, imamo Katu koja je stvarno baš, pici-mici izdanje, tako da, bar imamo nešto čim možemo biti zadovoljeni. Izdanje je u svakom slučaju savršeno i mislim da obojica možete biti i zadovoljni i vrlo ponosni ovim izdanjem. Dakle, još malo da pojasnimo, za vreme rata, to jest pre izbijanja rata, ja sam otišao u Sarajevo, odnao sam originale Kobre na snimanje retrokamerom i podigao originale Cat Claw i vratio se u Novi Sad. 2 nedelje kasnije izbio je rat, Ervin je ostao tamo zatvoren, Sarajevo je prošlo kako je prošlo, između ostalog stradao i njegov studio i tamo su otišli ne samo originali Kobre, otišli su originali Bilija Pljuca, što je manje šteta u odnosu na to što su otišli neki originali Harolda Fostera, Gino Holdavija i ostalih, Alberta Beće i tako dalje. Mislim, Ervin je imao gomilu originala i to je stvarno šteta što je izgoralo. No, dobro.
Nažalost, prve epizode Kobre su bile objavljene u U-stripu koji je bio štampa tako kako je bila. I sada snimiti iz U-stripa to bi zahtevalo jedan lavovski posao da se to sve očisti, da se svede kako treba i da se popravi. Sada, postojale su nekada kopije iz dečjih novina, snimljene repro kamerom, istina nešto malo začepljene, ti znaš šta to znači, znači malo su masnije bile snimljene, ali ipak daleko bolje nego U-strip. Nažalost, pokojni Tozo Obradović je to odno u Dnevnik da bi se to tamo u nekom separatu Dnevnika objavilo kao epizode i on je te kopije jednostavno ostavio tamo, tako da ih danas nemamo. Međutim, sa tih kopija je uglavnom su štampana skandinavska izdanja. Serije magazinet danski, serije magazinet švedski i ja sada pokušavam, već imam neke brojeve i pokušavam da skupim makar tih prvih 8 epizoda koji su u U-stripu samo bili objavljeni, da bi mogao da ih koliko toliko restauriram, da bi to imalo, ne može da ima nekakav naročit kvalitet, ali barem bi bilo mnogo bolje nego da ih samo ovako fototipski snimimo i da tako objavimo. Tako stvarno nema smisla, dobit ćemo neke izdanja koje su u zadnje vreme pojavile, koje su skenirane recimo iz dnevnikovih sveski bez ikakve obrade i to tako šutnuto u štampu i to vrlo skanovo izgleda. Fibra, samo dobri stripovi, koliko ja poznajem Picajzlu Marka, a ni ja nisam baš operisan toga. Ovi ne možemo dozvoliti recimo da se tako nešto objavi pod našim imenom. Nije jednostavno u redu, ali vi se sećate da je izašao od Darkwooda, original, integral Kobre, koji nosi broj 1, u njemu su 14, 15 i 16 epizoda. Dobro, to je sada prilično tajnostna stvar zašto i kako, ali te epizode koje su objavljene u profilu, one su još dobro i odštampane, one još i mogu i da prođe. Tako da je Tozo Obradović svoje vremena zato i rešio da njih prvo objavi, jer one su pristojno izgledale i trebalo je mnogo manje truda uložiti u restauraciju takvih epizoda nego ovih prvih. No, vidjet ćemo na kraju krajeva, neću naravno ništa da obećam, pošto znate i sami kako se držimo obećanja iz 12. album Get Glow, tako ali, hajte vidjet ćemo kakve će rezultate pokazati, jer ja ipak imam neka poznanstva u Švedskoj sa njihovim urednicima, Lenom Olmark i sa Sibirom Stabursikom. Mislim da ću uspeti da nabavim ipak materijale koji su dovoljno dobri za reprodukciju. Pre nego što dam reč publici, iskoristio bih priliku da te pitam ključno pitanje, koji je najbolji bend na svetu? Najbolji? Bend na svetu. Da. Globinjo bi sad. Volite Globinjo i Tovar. Pa ne, što se mene lično tiče Deep Purple, naravno bez ikakvog razmišljanja, ali ako ćemo iskreno, ja najviše u stvari volim Creedence. Je li to zato što sad sviraš u tribute bandu? Manje više za ovaj moj tribute band u kome sada sviram bubnjeve i gde sviramo samo pesmu od Creedence, ali meni su Creedence nekako uvijek bili nekakav narodni veseli band koji je uvijek uspeo da me uraspoloži. Nešto kao Zdravko Čolić kod nas? Poput prilike. Dobro, ukoliko neko iz publike želi nešto da pita, sada je pravi trenutak. Prvi put, drugi put, treći put prodato. Kad smo kod prodaje, ukoliko neko želi da kupi primerke Get Glow ili Ekse Ferisa, koji je na promotivnoj ceni, uz koji se dobija grafika, odnosno replika naslovne strane koju je Bane uradio za naše izdanje, numerisana i potpisana, sada je prilika da priđete i da pazarite. Bane će vam rado nacrtati nešto u samo izdanje, ili ako već imate kupljen primerak bilo kog od vas stripa, Bane će vam rado nacrtati. Hvala vam mnogo na pažnji i vidimo se nekom drugom prilikom.